Ja skačem za Englesku. Ja skačem za Ameriku. Ja bome ne skačem za Titu u kiču sa planine. Stopaj, pa pogrešili ste oba dvoje. Pa u čemu je sad vic? Pa pogrešili. Ej, ne znam te ne izvesti. A ti nisu se predstavili. Došao Englez u hotel da naruči jednu sobu. Naručio je sobu pa je rekao na krevet. Tamo su bili brati. Skočio je kroz prozor. Došao Mađar da popije pivo u pivu bili brati. Popio mravi. Došao je Englez da popije viski. Viski popio, viski i bio čist. I čemu se to pije? Ja znam jedan. Ajde, ja ću sad. Ajde, budem, mogu sad ja? Pa ti tebi je bilo babi. Duram, ti Sabrina pereš šta? Pa pere. Ruke. E, nije nego ruke. I da Turce vide im se šta. Turci. E, nije. Da, psuješ nego noge. Ja znam. Ja znam. Evo, bio Bosanac, Englez i Amerikanac. I dođu oni, u hotel jedan i naruče... Ajde brže, nemoj da se teliš tu. Naruče sobu, u sobi bili mravi. I uđe Englez i skoči kroz prozor, ne može da živi od mrava. Uđe Amerikanac, skoči kroz prozor, ne može da živi od mrava. I dođe Bosanac, prođe tri dana i on izađe, vi ga pitaju kako si izdržao od mrava. On kaže, ja ubio jednog, ono mu svi otišli na sahranu. Evo ja ću jedan. Bili Bosanac, Amerikanac i Sabijanac. I sad se misli takmičili koji će da... Šta su rođene? Ja ne znam gdje si. Ajde, Franke, čao. Ćao. Ćao, Zorane. Ćao, Zorane. Franke. Pa mora čekati da živite ga, ali ovdje sada je. Sjeti šalja. Gdje se aviš? Sjeba. Sada iš uz trguje. Sjeba. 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 Sjeba.